Inače, okay. Ti imaš i dosta, nažalost, nekih loših komentara i negativnih, mislim, generalno svi mi imamo. Tako da sad ćemo proći kroz neke te loše komentare. Prvo ćemo pustiti jedan duhovit video. Ali, prvo ćemo video pustiti. Pa sad sam htjela da kažem. Ali stari tok video, moramo da se prekinemo. Da, da, krenula sam da kažem da ima jedan duhovit video koji je Kiki snimila na račun hejtera. I to je toliko smiješno, tako da pustit ćemo to pa ćemo onda da pređemo na te negativne komentare. Ćemo da palimo sveće za hejtere opet, a? Šta mislite? Hejteri, dolazi vam. Palimo sveće za hejtere, ljudi, samo da znate. Palimo sveću za hejtere, ljudi, samo da znate. Sveti sav. Ajmo, hejteri, dolazimo. Hejteri, sve jasno. Ništa, pustimo da prvi loš komentar, da ga prokomentarišemo, da vidimo. Reakcija na hejt komentara. Svi mi imamo loše komentare i ono, prošli smo kroz to, tako da... Ti nikada nećeš imati momka. Jer to za mene. E, to su da, tvoji. Ovo su komentari. Ja nikada neću imati momka, djevojko moja slatka, šta god da si. Mislim da je žensko. Ja već imam momka za tvoju informaciju, a možda ga ti nemaš, pa zato želiš da ja nemam momka. Ako ti rekla. Da. Čujete roast? Da, da, da. Ako gori u pozadini. Bukvalno situacija u studiju se zagreva. Da vidimo drugi. Brate, mogla bi da se... Rava sa slonom. Pa dobro, i ovo nije baš neki hejt, ovo je nešto zanimljivo. Ej, ali vidjela sam, na primjer, jedan... Aha, da se rvam sa slonom. Da, da, da. To. Pa ja bih prije da se rvam sa njima, a ne sa slonom. Ako želi, može da dođe ovdje. Ako smiješ, piši u komentarima. Da, da. Da imamo dalje. Svinja, uopšte nemaš manire, pa naravno da te niko ne želi. Ali mene svi žele. Mene svi žele, bukvalno. A znaš što je fora, videla sam baš kod tebe jedan komentar kao ovo je negativan komentar, loš, ali i neki koji je kao na račun, kao isto toga, kao možda bi trebalo da se potrudiš, da se zdravije hraniš zbog sebe, zbog zdravlja, to je okej. Okay. To je stvarno fair i kao, znaš, ljudi se brinu i savjetuju te, ali ovo je već ružno. Ono, kao e pa ovako, mogu samo da objasnim ljudima koji se mnogo... U stvari, hejteri su tvoji najveći fanovi. Oni sve znaju o tebi, prate, najviše te prate. Da, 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 da. Prvi komentariš uvek. Htjela sam da kažem da se oni ne brinu za moje zdravlje, ja znam da ovo nije loše, da sam toliko debel i sve to, ali ja se sada lepo osjećam. Da. Lepo mi je, kako da ti kažem, ali da je zdravo, nije zdravo, mm-hmm. To sam i svjesna sama. Da. A šta je ona rekla, kako je rekla? Svinja, tako nešto, da. Svinja? To je loš, to je pa dobro, ali svinja je baš slatka, smatram se da sam i ja slatka. Evo imam dalje, ubij se, molim te, bar smršaj muškarcu. Da se ubijem, pa da se ubijem, to je grešno, jer ako sam izvršiš ubistvo na sebi, to je grešno, sve to kod Boga, tako da to... Ne, definitivno, i da smršam muškarcu. Da. Pa ja mogu da smršam kad hoću, samo što neću, jer kad bi smršala ne bi bila to što sad jesam. Bravo. I to je to veliki pozdrav za tebe. Pozdrav sve hejtere. Bravo. Što bi svi bili, što, imam jedno pitanje samo za sve ljude koji gledaju za vas isto. Zašto svi moramo da budemo isti? Ja znam da je ovo Srbija, da je ovo zemlja koja ne prihvaća različite ljudi, sve to. Ali ne znam šta njima u mislima da svi moraju da budu perfektni, da budu Kim Kardashian, Jennifer Lopez. Zašto ja ne mogu da budem baš ovakav kako sam ja? Pa da, mislim da su danas postavljeni neki standardi koji su kao loši i bukvalno zbog društvenih mreža, ono, ljudi to gledaju kao... I mislim da Instagram je baš kriv za... Da, Instagram je kriv. Svaka društvena mreža prave veliki... Pritisak. Kaže za viši komentar, ako sam ja sad išta razumjela šta si ti rekao, šta ti je rekao? I lajkova, ako si nešto razumio. Vratno razumio kako pričaš. 66 lajkova, kada si slaža se. Da, u stvari niko ne zna velika. Aha, pa dobro, evo ja moram da kažem ovako da ja nemam završenu osnovnu školu i da mi gramatika nije okej, ali se trudim. Tako da ako nisi razumio, barem si nešto razumio čim si napisao komentar. Ja mislim da zna kineski. To više bilo na račun toga, možda si brzo pričala ili tako nešto. Da, ali ja znam baš dosta jezika. Znam i nemački perfekt. Romski, srpski, na sve jezike znam nešto da vam kažem. Znam da pevam na španski. Si tu me ama, tu amo pa tu casa. Yo quiero me la gama, sin pijama, sin pijama. Znam i na, čekaj, znam na arapski, na indijski, na, znam malo... Kineski. Italijanski. A engleski nisam spomenuo. Engleski. Mo, znam, ali nećete ništa razumjeti. Da, da. To je ono, every night in my dream. Da, da, da. To je to. Titanic. To. Dobre. Dobro, ali to je bio posljednji komentar, zar ne? Mislim da su to bili posljednji. Da, imamo, ti si na svom TikToku snimila dosta poruka za hejtere.
Jo, da, ja baš volim hejtere. Baš i oni tebe i ti njih, imate tu neku konekciju. Redom idem da im padnu sveće za zdravlje. I da li imamo još taj jedan TikTok za hejtere, ono sa krastavcem? Aha, da. Nemamo, ipak nemamo to, tako da nećemo to s krastavcem. To je malo pervjetno. Ali uglavnom to je onaj iz Lidla, onaj krastavac, onaj upakovani u gumicu. Sve simre. I to je bilo hejterima namenjeno, tako da... Naravno. Sada ćemo igrati točak nesreće. Ako nemaju prirodnje, možda kupu. Sada šta radimo? Prelaziš na ovaj naš divan točak, vrtiš, radiš izazove, naši gledalci ako nas prate redovno već znaju. Igraš sa Conetom i Duksom i Lođenija, možemo da preskočimo ili moramo im i da igramo? Biće neki krug je vaš, tako da nećete se izvući malo, da. Bar da navijat. A pre toga slušamo pesmu i spot, tako da uživajte. Idemo dalje, prelazimo na šminkanje. Cone i ja smo normalno publika, ono naše, malo možemo da sednemo, da uživamo. Zamenili smo se. A pustit ćemo žene da rade ono što najbolje rade, a to je... ulepšavanje onoga što je već lijepo. Da, mi smo ovako, Jenny i ja smislili emisiju, radit ćemo šminkanje sa Kiki i dođe Kiki u studiju i kaže pa ja ne volim da se šminkam. I upropasti nam segment, ništa od toga. Šalim se, ali opet smislila smo nešto, možeš ti nama da pričaš šta mi da radimo. Evo ovako, samo da razjasnim, nije da ne volim, ja znam da šminkam profesionalno i volim to, nego bila sam tamo gdje sam bila, svaki dan sam se bukvalno perfektno šminkala svaki dan 7 mjeseci pa mi je dojadilo i sad nemam uopće nikakvu šminku. Sve sam to tamo ostavila, sve to. Što se tiče šminke, što treba vam pomognem, što ste rekla? Pa znaš kako, bio je plan, poneli smo na primjer crveni, vidiš, karmin i bež. Aha, ti imaš isto to za to. I ja imam to. I ja ću ti kažem kako da se našminkaš. Na primjer, kako bi se ti, ja bi ti stavila bež ili crveni, mislim ja kao bež već. Iskreno bi stavila bež, zato što mi je on onako prirodniji. Da, jes. Crveni bi stavila za neke... svečane, izlazak sa dečkom i tako to da izlazka onako malo lepše, tako to. Ali ovako za grad i tako to stavila bi bež, nude, kako god. Nije mi sad nema varijantu realno crvene. Dobro, stavit ćemo onda Jenny i ja bež. Ti ako želiš možeš, ako ne, stvarno ne moraš, nećemo da se... Ja ću da vas gledam. Može, važi. Čekaj, moram da se gledam u gledalo. Ja, jako ti je lep, Jenny. Šta? Carmen. Hvala ti puno. Mislim, ja već imam, ali od maske mi se pola skinulo. Znači, ti kad nosiš masku, ti se skine sve. Ja ne nosim masku. Bože. Meni se uvek, znači, skine i onda... Kiki, jel veruješ u koronu? U koronu? Pa, onako, plašim se, ali ne verujem. Jako nisam sigurna. E, stavila sam. Gdje si, Jenny? Jesam. Eto, vidim. Top. Jo, jako lepa boja. Onda ja sam ponela olovku za obrve, ali to mislim kao da radiš obrve kad se šminkaš generalno? Da, radim, ali sad su mi odvratni i ne radim. Ali vama iskreno sad ne bih stavila. Ne treba, mislim da preskačemo, da. Mislim da ste ovako baš prirodne, a i ti imaš baš lepe obrve. Hvala, ali ja nacrtam. Da, i to, ne treba ništa da dobiješ, tako da to ćemo preskočiti. Možda nešto drugo. A što se tiče senke, kakve boje voliš kada stavljaš na oči? Da li voliš nešto? Pa ja kad se šminkam, ja volim baš neke lude boje i tako to, ali vama bi preporučila sada... E, vidiš šta sam obukla, onako. Da, da, mogu da vidim šta maš njima kakve boje imaš. Tebi ova ide iskreno za... Da, da, da. Tebi bih preporučila da staviš ovu kao kontura ovako. Samo malo tu da oglasiš. Ovo, da? Da, da, da. Znaš li to moja omiljena? Stvarno, eto, pogledaj. Vidi se Jenny šta ćeš preporučiti. Pa ja nemam senke, ja samo imam ovo za kontore. Samo Jenny, sramo. Da ti vidim samo. Jel mi treba malo bronzer? Možeš malo bronzer ovako da iskonturišiš. Pa da, to nikad nije loše. Da. Eto, jako brzo, jednostavno, Kiki nam je... Evo nam make-up look. I mi ćemo polako i odjaviti ovu emisiju, jel se slažete? Možemo, Dukse? Ne, imamo još jedan točak nesreće. Točak nesreće, naravno. Ali čak kad ja ispitam, opa, ispadem gubica, da ispitam ja šta ste vi tu radili. Malo karmin, malo konturin, senke na oči i malo highlighter, to opet moram da... Ti si, Jenny, popravila sebi usta sa ovim, jel'i? Nemoj da ju upropastiš. Jer ovo je nešto lepo da je dobro. Šta je to? Znači da ga ne upropastim? Loreal, aj. Da ga upropastim? Šta to što ne? Hoćeš ovo da kaput? Hoću da ga stavim. A da ga staviš, nemoj, korona, brate. Neću, korona je, onda neću da ti ga upropastim, jer ako ti ne treba, onda bi ga stavio. Šta je ovo? Kiss me. Jenny, kiss me. Jenny, kiss me when we met. Ne, to mi kaže. Šta je to? Pa to je, kako se kaže, ne znam to kako se kaže. Kao labelo, okej.
Ajde, Kiki, ti da nam labelo staviš. Labelo mi zvuči kao španska reč. Da? Aj, Kiki, stavi. Pa šta god, da mi kažemo isto labelo. Može, ovo je verovatno jedan španski. Da. Evo, ja ću ti staviti ovaj. Jel ćeš ovaj? Ajde. Ovo je za usta, tako? Jeste, ali se plašim kako ćeš staviti. Možeš i na oči, možeš i kako. Imamo koja šminkernicu pa možeš da skinješ. Ja znam, ovo sam stavljao dva puta. Da, stavljao je bukvalno. Ali da se zna, nije to isti koji si ti stavljao. Da napomenem da sam donela. Vidi ovo kako savršeno ja to radim. Prelepo. Pogledaj, ne, još nije dobro, sad čekaj. Ovdje gore ovako da se zamasti. Pored mene i Jenny žive, on je šminka samo. Normalno, pa šta? Kako mi ješ? Ja to ne znam. Pogledaj, savršeno. Bum! Vidite ovo. Gotivno, gotivno. Super, ništa Kiki, hvala ti puno što si došla kod nas emisiju, ti bilo okej? Da, ovo moram da kažem da mi je ovo bila najzanimljivija i najopuštenija emisija gdje sam bila. Hvala vam puno, mnogo ste prijatni. Hvala te, baš tebi što si došla. I trudimo se da našim gostima uvijek bude prijatno, tako da budući gosti slušajte. Tako da slušajte šta je rekla. Ništa, to je to ljudi, odjavit ćemo ovdje emisiju, ostanite uz Red TV, ali imaš neko nešto da im poruči, da im kažem? Ostanite lepi, ostanite nasmejani. Normalno, ostavite na RTV-u. Živi, zdravi, pazite se korone, iako ne vjerujem u nju. Nosite maske. Hejteri, čuvajte se od Kiki, a mi se gledamo u sredu, ljudi. U istom terminu. Ćao! Ćao!